Momci, ajdemo zajedno da stavimo tačku na jednu interesantnu utakmicu. Što se jedinstva tiče, mislim da su mogli bolje, ali kako je Saša skrpio tim, ovo je bilo dovoljno koliko za pobedu. Što se Nikola tvog tima tiče, ja sam prijatno iznenađen. Mislim da je ovo bolja igra u odnosu na onu Zvezdu koju smo ranije gledali. Tako da, jeste jedinstvo možda moglo više, ali ste i vi mogli više, tako da čestitam jednom i drugom. U sve to veoma korektno, 2-0. Ko je stariji, Saša ili ti? Saša. Sele. Pa i sami ajde, domaćini ste. Krpili smo tim, nama fali 5-6-7 igrača i njima isto vidim da je fali Osmanović i tu fali još par igrača, što za ovu ligu kad ti fale 2-3 igrača, to nije malo. Ali kažem, jedna interesantna prava prvomajska utakmica. Praznično. I kako kažem, imao sam osjećaj da su svi hteli na stadionu Sjana završi. Ali to je normalno, mislim, ovo je rekreativni fudbal. 1. maj, ljudi imaju sad slobodan dan, svi bi da odu negde u prirodu sa porodicama, da se nešto pojede, popije. I to je jednostavno tako. Tako je. I strčali su, ogladnuli i sad na trpezu. Tako je, tako. Idemo dalje, Nikola. Dobro, ja sam generalno... Ti si uzeo vruću peglu, jel se viđate na trenizima? U početku se treniralo fino, pripremni period je odrađen odlično, međutim, nakon pobede protiv ekipe Bogovine, umesto da nam to bude jedan podstrek da još više radimo, igrači su počeli manje da dolaze na treninge, tako da... Da li su pomislili da smo dobri? Kao znaju sve, dobri su. Pobeđena je prva utakmica i sad ćemo mi tako redom sve ostale ekipe, ne moramo da treniramo i tako. Tako da, i to se odmah osetilo u igri. Čim se ne trenira, čim se ne radi, fudbal je takva stvar da jednostavno možeš ti da se provučeš jednom ili dva puta, ali bez rada nema napretka. Ali dobro, generalno, ja sam izvukao, da kažem, iz ove ekipe i s obzirom na sve ostale okolnosti, izvukao sam neki maksimum. Ma više od maksimuma. Ne mogu da kažem da sam nezadovoljan, ja sam zadovoljan. Ipak, momci koji su u ekipi jednostavno nemaju oni tu, da kažem, sportsku radnu naviku da treniraju. Oni su većinu svoje karijere proveli u okružnoj ligi. Tako da... Ma i neki su ti došli iz Niša, neki čak iz Negotina. Tako je, tako. I onda dolaze samo kad imamo utakmicu, ne dolaze, ne treniraju. Tako da kažem, jednostavno, s obzirom na okolnosti, ja sam prezadovoljan. Ja sam video dvojicu igrača i sa Sašom malo komentarisao. Ovaj broj 8 i ovaj mali štoper. Pa jeste, ima tu par igrača koji... I podmladio se ekipu. Tako je, mlada ekipa, ekipa je dosta mlada i kažem perspektivna je, ali kad bi se treniralo i kad bi svi oni bili tu u Pirotu i kad bi se treniralo, moglo bi da se napravi dobar tim. Međutim, kažem, neki od njih su iz Niša, imamo tu par igrača, jedan dečko živi u Negotinu, tako da kažem, s obzirom na okolnosti, ipak je ovo, da kažem, maksimum. Više od ovoga trenutno ne može. Amaterski uslovi, to Saša i ja stalno pričamo, a zahtevi skoro profesionalni, traži se da se pobedi. Tako je, liga je kvalitetna, drugo ima tu puno gostovanja, ide se u Kladovo, ide se u Negotin tu. Igrači moraju da budu slobodni ceo dan da bi pošli na jedno takvo gostovanje. To je luksus. Jeste, a svi radimo u Tigru, prva, druga, treća, tako da dosta je zahtevna liga. Nama... Ja sam siguran u to da nama mnogo više odgovara zona centar, odnosno ona ranije niška zona, da kažem, i nadam se da ćemo uskoro... Ma koje je smisla to da se putuje tamo do Dunava? Tako je, mnogo je pametnije da igramo nišku zonu i nadam se da će to ljudi koji rade taj posao da će uvidjeti to i da ćemo uskoro igrati ponovo tu nišku zonu. Momci, srećan praznik. Hvala. Prijatno, hvala.